Završen vrlo posećeni 63. Međunarodni sajam knjiga u Beogradu. Mnogo novih dela predstavljeno, jedno od njih. Jedno ubistvo u Patrijaršiji. Nenad Novak Stefanović nam je gost. Dobro jutro vam želim, dobro nam došli. Dobro jutro. Ovo je tako reći nastavak trilera koji je bio vrlo čitan i vrlo primećen. Jeste, to je nastavak isti lik. Ubistvo u Kapetan Mišinoj, koje je bilo 1923. Ovo je 1925. godine. Isti lik Krsta Pavlović, isledi kriminalističke policije uprave grada Beograda. I on se sada bavi jednim slučajem novim u Patrijaršiji. U prethodnom se bavio slučajem Rusa u Beogradu i njihovim ubistvom među Rusima. Sada se bavi u Patrijaršiji. Šta se dešava u vreme kada počinju pregovori o konkordatu, kada je ministar unutrašnjih dela Slovenac Antun Korošec, koji je istovremeno i jezuita, monah jezuitski. I koji će na kraju umreti na jednoj najčuvenijoj operskoj pevačici. Jeste, Miss Butterfly, koja je pevala gospođu Butterfly. Znači, bio je jezuita, ali je bio... Mislim da su ga Srbi pokvarili. Nenade, šta je to u vama što vas tera da pišete trilere? Pa, ja mislim da je to neki omaž mom ocu. E, tvoj otac je radio u policiji, bio je zadužen za prostitutke u Beogradu posle rata i znao je šta god se dešava u Beogradu. Jeste, moj otac... Šteta što o njemu nisi napisao, Roma, ja te uvek podstičem. Pa, možda će to biti sledeći. Jer to je iz vizure tvog oca i kroz prostitutke da predstaviš razvrat onog Beograda posle rata. Jer posle onog međuratnog. Komunističkog. To je bio... Znači, moj otac Novak Stefanović je bio viši inspektor, šef odseka za suzbijanje kocki i prostitucije. Znači, suzbijanje. Ja sam jedno pitao, tata, zašto to nije za iskorenjivanje? On kaže, nemoguće je to iskoreniti. Nemoguće je iskoreniti. Jer to je narodu srpsko, on duševna hrana. Pa to je svima. On je recimo bio za to da se legalizuje prostitucija, da je to jedino normalno i prirodno stanje. Jer se ne može stati na put tome. Da. I onda ja u maž ocu koji me i vodio, ja sam obišao kao gimnazijalac sva ta noćna mesta Beograda, službeno. Te biografske spomenike, Picin park... Ne. Marić, ako preuzme sad ovaj razgovor, ne dajte se. To je metropol i ostalo. To su elitna mesta. Ovo što si pomenuo nije elitno, ali ja sam išao elitna. Hoću da kažem, otuda, odgovor na vaše pitanje, otuda je moje interesovanje za trilere. Nekako posle smrti oca sam to počeo pisati. A šta ste čitali vi? Je li vas nešto, je li vaš izbor bio takav, da čitate trilere možda u tetinstvu? Ne. A si čitao novine te između? Da. Pre svega novine. Jeste, pre svega na osnovu novina sam radio, znači potpuno sam... Ta su novine imao najbolju crnu kroniku, možda bolje nego posle drugog svjetskog rata. Detaljno. Znači, novinari... To je bio kao romanu. Tako, tako je. To su i Predrag Milojević i... Predrag Milojević je počeo kao crnokromničar. On je, recimo, intervjuisao Čarugu u oči vešanja. To su veličanstveni tekstovi bili. Ali ti si pisao i istorijske romane i knjige o čuvenim kućama Beograda, o ljubavnim dramama u pojedinim kućama, ali zaboravljene su tvoje knjige o stvaranju opozicije u Srbiji, na kraju komunističke epohe, pokoštavanje petokrake i snegu u julu. I interesantno je da si ti bio čovjek koji je lansirao Aleksandra Vučića, mladog političara, jer si u Dugi objavio paralelni intervju Aleksandra Vulina kao predstavnika Levice i Aleksandra Vučića kao predstavnica Desnice. Oni se valjda nisu ni znali. Ja mislim da se nisu poznali. Da si ih ti upoznao, da. Da, na stranicama Duge. Da, to je bio intervju koji se zvao Levi i desni Aleksandar. I čak je bilo najavljeno da će se oni jednog dana spojiti. Da to nije isključeno jer je Srbija zemlja u kojoj su sve mogućnosti. Ja mislim da su u tom času oni nisu ni poznavali. Ja mislim da se čak nisu ni poznavali. Ali Levi i desni Aleksandar, oni su imali čak i svoju ikonografiju koja je bila različita. Ali, da, to je bila... Ta raznobojnost Duge koju smo imali i jeste, pokruštavanje petokrake. Za istomišljenike svih boja. Šteta sa ta knjiga nije ponovo štampana i sa onim što će se desiti. Sve one u koje smo mi verovali,
i koji su bili naši prijatelji. Mi smo očekivali samo da padne Miloši da dođu naši. Kad su došli naši, teško nama je bilo. Pa, tako je to. To je pokoštavanje petokrake. Evo, ja moram, ne znam da se ti sećaš. Ti si mi dao taj naslov. Da. I snegu i jugu sam ti ja dao. Evo, Marić. Da. Tako da, mislim, ja sam ispričao, razgovarali smo i on kaže, to ti je pokruštavanje petokrake. Petokraka, znači komunizam, i ona se pretvara u nešto što je nešto drugo, a u stvari i nije toliko drugo. Ali evo, videli smo... Da. Jel ima neko da se bolje igra rečima od Marića? Marić je odličan urednik bio. Meni u Dugi. A čekaj, ljudi ne veruju da ja nisam čitao tekstove pre objavljivanja u Dugi. Pa, Mariću, nisi čitao tekstove, ali si volao da dopišeš, evo, ako mogu da kažem. Uvijek ima nešto da doda. Ja meni kaže, ovo ti je odlična rečenica. Ali? Stavi je, kaže, stavi je ovde. Volao je tekstove. Verujem da je sada tako i na televiziji. Kakav je vaš utisak o proteklom Beogradskom sajmu? Odličan utisak. 195.000 kupljenih karata. Ja ne znam da li to ima niko u regionu. Možda je Frankfurtski sajam veći. A tamo se ne kupuju knjige. Ovde, tamo ne može da se kupi knjiga u Frankfurtu. Ja kad sam odlazio na te sajmove, meni je iznenadilo što ne možeš da kupiš ni jednu knjigu. One su samo izložene. Da, izložbeni. A ovo je, prodavale su se knjige, kupovao je narod, tako da je... Deca kupuju zainteresovanost. Deca, da. I to je izvanredno. Znači, Srbija je 10 puta jača u književnosti, na primjer, od Hrvatske. Tamo skoro nema te knjižare. To što imamo ovde, produkciju i kupnju knjiga, to je za Hrvatsku nezamislivo. Tamo su tiraži po 500 i nešto, primjer, 1000. Ovde postoje pisci sa 100.000 tiraža, sa 50.000. Evo, jedan sedi preko puta vas koji je prebacio 20. Od autora bestsellera Ubistvo. To je za mene veliki... Znači, posle Ubistva u Kapetan Mišinoj... Knjiga je tiražnija od svih tabloida. Nažal, i news magazina. Jeste, pa ljudi čitaju. Ne, zašto nema novina kao što su bile Duga i kojima smo mi radili? Jer svaka knjiga je tiražnija sad do takve. Eto, ti si otišao iz štampanu. Dakle, posle ubistva Kapetan Mišinoj stigla je nova, uzbudljiva istraga, jedno ubistvo u Patrijaršiji. Biće i treća. Biće. Pa, morat će da bude i treća, pošto na kraju knjige se završava zadnja rečenica, on ima dve, jednu forenzičarku koja radi autopsije i jednu drugu za koju će se opredeliti koju će naš islednik Krsta Pavlović da odvede, tad se govorilo, na Šarla i Ćevape. To je na Čarli Čaplina i na Ćevape, pošto su u svim bioskopima se služili Ćevapi koji su bili tada novost. I sad ne možete gledati bioskop, sa prosto onako sedite u fotelji, nego imate 100 i sada... Jedeš Ćevapi i gledaš Čarli Čaplina. To je bila najveća zabava u Beogradu. E, sada, kad neko pozove devojku tada u Beogradu na Šarla i Ćevape, to je veritba. Već gotovo. I na kraju se ne zna sa kojom je otišao. Na kraju i on, to su dve gospođe, Vana i Vera, i on sad razmišlja koju će pozvati. Rekao je, pošto je to bio bioskop Koloseum, to je zvezda. I on kaže, dok budem stigao do Londona, moram da rešim koju ću ja pozovem. Tako da se dvoumio... Izabraće pogrešno. I to, izabraće pogrešno. A da, to će biti u trećoj knjizi. E, u trećoj knjizi ćemo videti... A divna su imena, Vera i Vana. Pa zato što su dva V, toliko blizu da ne zna tačno koju će da izabere. A muškarci je lako zbuniti. A muškarci, on može da se povede da li je ovo ozbiljnije i ovo manje ozbiljno. Vidjet ćemo. Kažem, pogrešit će svakako. Hvala vam najlepše što ste bili gosti. Nastavljamo dalje.